A u Srpsku desi Novi Sad. Daj pare, Novi Sad. Čitakšte po... Jes, Novi Sad. On kaže da ti njemu duguje 20 evra. Ne duguješ. Ja ću da gledam, brate, na autobusu. Ma ja žurim, kad ti posle ili hoćeš, ako ćeš vam pokažio, ako ja ne mogu žurim. Ovo je Novi Sad. Ti si stigla, on te doveo u Novi Sad. Here, Novi Sad. Da plati nešto. Ti njemu mani treba platiti. Što te on doveo ovdje. I ovdje si drugi neđe platiti. Here, Novi Sad. Novi Sad. Centar. Понимаешь? Hvataš? Kapiraš? Kapiš? Novi Sad je... Daj ti njemu pare, ja ću da zvedem na autobus, stavim ću ti pati kartu, da mi samo pare dire. Ti me već što, ajde više ti. Ja te vidim 20 evra, ti uzem pa na stanicu da ona razluže. Pa ja žurim i ja ne mogu... Daj, a nema ti to se šali tako. Nije problem, ali samo da gledam, brate, što to ustane. Da radim se mnogo na ovoj površi. Jo, znači izgubio sam znaš ono, Romi vidim ono kao ne kapira, a ja... Oduševi si ti da daš 2 igleda plakatima. Danas to je akcija imamo